Miljana napravila haos pred svima. Tražila da joj vrate ugovor, pa ga pocepala pred Zolom. A razlog će vas ostaviti bez teksta. Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola su se posle razgovora sa Drvetom Mudrosti u zadruzi uputili ka Rajskom ostrovu na kom će raskinuti ugovor na osnovu kog Zolini honorari pripadaju Miljani. Miljana je zahtevala od oca bebe koju nosi u stomaku da joj potpiše kako sve što zaradi u zadruzi ide za dete. Ja sam čovek uvek bila. Ljudi je mnogo, a čovek se veoma retko rađa. A smradova uvek bilo i ostaće, rekla je Miljana koja je pocepala ugovor, dok je Zola gledao šta radi i sve potvrđivao što govori.